Dobroveče, poštovani gledaoci. Pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić rekao je u Parizu nakon razgovora sa visokim predstavnikom za spoljnu i bezbednosnu politiku Evropske unije Josepom Boreljom i zaslanikom Unije za dijalog Miroslavom Lajčakom da sledi veoma komplikovana situacija na Kosovu i Metohiji i da Priština ima podršku Nemačke i Velike Britanije. Predsednik je ukazao da Nemačka, da želi, uvek može da uslovi Prištinu i vizama i novčanom podrškom za energetiku, kao i podrškom za članstvo u Savetu Evrope, ali da je jasno da Berlin to ne želi. Na pitanje da li su Borelj i Lajčak dali neki konkretan predlog za rešenje situacije posle povlačenja Srba iz kosovskih institucija, Vučić kaže da je teško pronaći racionalan predlog u trenutku kada znate ko je kriv. Poslednje najave Kurtijevih funkcionera da takozvane kosovske bezbednosne snage mogu da deluju na teritoriji čitave pokrajine, uključujući i sever, još jedna je alarmantna pretnja i zlokobna najava iz Prištine sa ciljem proterivanja Srba sa njihovih vekovnih ognjišta, kaže direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petar Petković. Svim međunarodnim faktorima jasno je da takozvane kosovske bezbednosne snage nemaju šta da traže na severu pokrajine, ali da Kurti i njegovi posilni očigledno žele da krše posebno one sporazume koji čuvaju mir i garantuju bezbednost Srba na Kosovu i Metohiji, jer tako hoće da se obračunaju sa našim narodom u pokrajini, posebno sa Srbima na severu, naveo je Petković. Državna sekretarka Ministarstva zaštite životne sredine Ivana Jokić posetila je danas Golubince u okviru zajedničke akcije Ministarstva i lokalnih samouprava koja se tiče pošumljavanja 30 gradova i opština u Srbiji. Ministarstvo zaštite životne sredine u saradnji sa lokalnim samoupravama u jesenjoj sezoni obezbedilo je sadnju više od 50.000 stabala širom Srbije i time između ostalog doprinelo i čistijem vazduhu u našoj zemlji. Golubinci su u okviru akcije Ministarstva Srbija sadi obogaćeni sa čak 5.940 stabala koja su zasađena na dve lokacije u ovom mestu. U pitanju su sadnice Crnog javora, Bresta i Crnog bora. Mesna zajednica Golubinci zaista pozdravlja ovu akciju i projekat koje opštinsko rukovodstvo na čelu sa predsednikom Radinovićem i naravno u saradnji sa Ministarstvom za zaštitu životne sredine sprovodi već unazad dve godine. Mi se danas nalazimo na jednoj izuzetno lepoj i značajnoj lokaciji za naše selo. Ivana Jokić, sekretar Ministarstva zaštite životne sredine, rekla je prilikom posete Golubincima da je ministarka Irena Vujović ove godine potpisala ugovore sa 43 lokalne samouprave za sufinansiranje projekata ozelenjavanje i pošumljavanje. Smatram da smo u poslednje dve godine dosta toga uložili u životnu sredinu i da nastavljamo tek da ulažemo u projekte kako i u sanaciju zemljišta, tako i u ozelenjavanje, kako i u zaštitu vazduha. Prosto svi moramo zajedno, baš sam komentarisala malo pre i sa vašim kolegama i rekla, iznenadila sam se kako je ovde čisto, kako su ljudi vrlo predani tome da im njihova okolina bude čista. Mislim da je dosta i do nas, da zapravo moramo raditi i skućeno podizanje svesti naše dece, naših unuka i onda ćemo sigurno zajedno doći do boljih rezultata. Samo prošle godine posađeno je oko 150.000 stabala u Srbiji. Ministarka Vujović je rekla prilikom jedne ovakve akcije da je ovaj projekat naročito potreban u opštinama autonomne pokrajine Vojvodine, gde je manja pošumljenost u odnosu na ostatak Srbije. U Srbiji će sutra biti održani izbori za nacionalne savete nacionalnih manjina, a na njima će učestvovati 50 izbornih lista. Kako je saopštila Republička izborna komisija, pravo glasa imaće 456.199 birača. U opštini Stara Pazova na neposredne izbore izlaze pripadnici 17 nacionalnih manjina. U poseban birački spisak upisan je po jedan Aškalijac, Egipćanin, Nemac i Čeh. Od pripadnika romske
nacionalnosti upisano je 563 birača u poseban birački spisak, a Slovaka 2875. Glasaće se na 4 biračka mesta u srednjoškolskom centru od 7 do 20 časova. Ovo je treći put da se održavaju ovi izbori. Prvi su održani 2014. a drugi 2018. godine. Kako navode iz Ministarstva za ljudska i manjinska prava i društveni dijalog, reč je o značajnom društvenom događaju, a ne samo za nacionalne manjine u Srbiji. Vakcinacija protiv gripa u Republici Srbiji sprovodi se od početka oktobra i odziv građana koji pripadaju kategorijama osoba u posebnom riziku kojima je vakcina namenjena je zadovoljavajući. U Srbiji se registruje nizak intenzitet aktivnosti virusa gripa, a tokom prošle nedelje zabeleženo je 6458 slučajeva oboljenja sličnih gripu, saopštio je Institut za javno zdravlje Srbije Milan Jovanović Batut. Najveća učestalost obolevanja registruje se u uzrasnoj grupi do 4, a zatim od 5 do 14 godina. Povodom godišnjice oslobođenja Stare Pazove u Prvom svetskom ratu u nedelju 13. novembra sa početkom u 19 časova u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi održat će se spektakularni koncert Filharmonije Lijepadov sa Krfa, kome će se pridružiti tamburaški orkestar Ljubinka Lazića, najbolji orkestar harmonika na svetu Kostman, kao i orkestar srednje škole Kosta Manojlović iz Zemuna. Koncert pod nazivom U čast predaka za budućnost potomaka je plod bliske saradnje opštine Stara Pazova sa gradskom upravom ostrva Krf, koje sa Srbijom spajaju važni istorijski događaj vezani za Prvi svetski rat i koja traje već više od deceniju. U okviru ove posete biće organizovan sportski događaj i fudbalski turnir u sportskoj hali u Belegišu, na kome će učestvovati fudbalski klub Kerkira, fudbalski klub Crvena zvezda i reprezentacije opštine Stara Pazova, IPE i ekipa Svete Srbije. Krfska filharmonija nastupit će i u Beogradu, u Novom Sadu i Subotici, a ulaz na koncerte biće besplatan. Biće ovo prilika i da se dobrovoljnom pojedinačnom donacijom od 2000 dinara podrži formiranje dečijeg obrazovnog kampa pored mora, gdje će đaci odavde provoditi leta u odmoru i negovanju bratskih odnosa sa grčkim narodom na ovom ostrvu spasa, kako se u našem kolektivnom sećanju gleda na Krf. Sutra uglavnom pretežno sunčano i malo toplije vreme, vetar slab i umeren, istočni i jugoistočni. Najniža jutarnja temperatura od 2 do 7, najviša dnevna od 14 do 18 stepeni. Meteorolog Nedeljko Todorović kaže za RTS da bi predstojeća zima bila nešto malo toplija od višedecenijskog proseka za stepen 2 iznad toga, kao i to da ćemo sneg videti tek u decembru. Pratili ste vesti Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji.